Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo Pitagorinu teoremu. Prvi zadatak, katete pravouglog trougla su 16 cm i 12 cm. Izračunaj površinu, objem i visinu koja odgovara hipotenuzi tog trougla. Evo prvo da nacrtamo skicu, odnosno jedan pravougli trougao. Dakle, imamo pravougao i to teme kod pravog ugla obeležavamo sa C. A i B nam je sve jedno kako ćemo staviti, dakle bilo gde, bitno nam je C zbog hipotenuze, jer hipotenuza je uvek preko puta pravog ugla i ona se obeležava sa malo C. Ovde stavljamo kateta A i ovde će biti kateta B. Dakle, imamo na primjer da je A jednako 16 i da je B jednako 12 cm. Treba da odredimo površinu, objem i visinu. Što se tiče površine, možemo odmah, s obzirom da imamo katete, jer kod pravouglog trougla formula je A puta B pa kroz 2. Odavde sledi da je površina jednako 16 puta 12 pa kroz 2. Mogu da skratim 2 i 16, 2, dole 1, gore će ostati 8, dakle 5 će biti jednako 8 puta 12, sledi da je P jednako, ovo je 96 cm kvadratnih. Da bismo odredili objem, treba će nam i stranica C, odnosno hipotenuza, a za to će nam biti potrebna Pitagorina teorema. Dakle, C na kvadrat je jednako A na kvadrat plus B na kvadrat. C na kvadrat će biti jednako 16 na kvadrat plus 12 na kvadrat. C na kvadrat jednako 16 na kvadrat bi trebalo da je 256, 12 na kvadrat je 144, pa je C na kvadrat jednako 0,0400, što znači da će C biti koren iz 400, odnosno sledi da je C jednako 20 cm. Odredili smo hipotenuzu, što znači da će objem biti jednako A plus B plus C. Dakle, objem uvek predstavlja zbir dužina svih stranica, tako da će objem biti jednako, dakle 16 plus 12 plus 20, sledi da je objem jednako, 16 i 12 je 28, kad na to dodamo 20, to je 48 cm. I ovim smo izračunali objem, ostalo nam je da odredimo visinu koja odgovara hipotenuzi, dakle to je visina koja ide iz temena C na hipotenuzu pod pravim uglom i nju obeležavamo sa HC. E sad, nemamo neku posebnu formulu, ali pošto imamo izračunatu površinu, a mi znamo da postoji i drugačiji način da se izračuna površina pravouglog trougla, a to je C puta HC pa kroz 2. Mi imamo P, mogu to da zamenim, 96 je jednako, C smo takođe dobili 20, HC mi je nepoznata pa kroz 2. Ovde se 2 i 20 skrati, ovde 1, gore ostane 10, pa smo dobili da je 96 jednako 10 puta HC. Sledi da je HC jednako, dakle imat ćemo 96 kroz 10, ili ovo mogu zapisati kao 9,6 cm. I odredili smo i visinu, dakle, koja odgovara hipotenuzi, dakle, koristili smo formulu za površinu koju smo već gore izračunali uz pomoć ove druge formule. Idemo na drugi zadatak. Hipotenuza pravouglog trougla iznosi, dakle to je C jednako, 1,3 cm. A jedna kateta, bilo koja, neka to bude A, katete nam, dakle, nisu toliko značajne koliko hipotenuza, dakle, bitno je da hipotenuzu obeležite sa C, dakle, to je ona stranica preko puta pravog ugla, odnosno, hipotenuza je najduža stranica u pravouglom trouglu. Znači, malo C, ko ovde stavim A, ovde će biti B, a ovde će biti malo A. Dakle, bitno je da hipotenuzu, dakle, uvek obeležite preko puta pravog ugla. Dakle,
A je 4/5 hipotenuze. Dakle, 4/5 puta, hipotenuza je 1,37, prebacit ćemo to na oblik razlomka, dakle 1 puta 7 je 7 i 3, 10/7 centimetra, pa ovde množimo puta 10 kroz 7 da vidimo koliko iznosi A. Jer kaže A jedna kateta je 4/5 hipotenuze, dakle to je u stvari 4/5 pa puta hipotenuza, odnosno puta 10/7. Mogu 5 i 10 da skratim, ovde je 1, gore će ostati 2, 4 puta 2 je 8, pa je ovo 8/7 centimetara. Treba da odredimo obim, što znači da će nam trebati i kateta B. Koristimo Pitagorinu teoremu, C na kvadrat jednako A na kvadrat plus B na kvadrat. Dakle, ovu formulu morate da znate, jer ne samo kod ovih zadataka, dok budete radili i obrađivali samo oblast Pitagorina teorema, treba će vam kroz ceo osmi razred, a naravno i za srednju kad god budete radili geometriju. I sad, C nam je 10/7, pa ćemo zameniti. Naravno, kad je razlomak, sve ide u zagradi pa na kvadrat. A smo obeležili, dakle, 8/7 pa na kvadrat i plus B na kvadrat. Odavde će B na kvadrat biti jednako 10/7 pa na kvadrat, to je 100 kroz 49, stavljamo minus, 8 na kvadrat je 64 i kroz 49. Pa je B na kvadrat jednako, isti su dole imenioci, prepisujemo, 100 minus 64 je 36. Odavde sledi da je B jednako kvadratni koren iz 36 kroz 49, dakle sledi da je B jednako 6/7 centimetara. Sad kad smo odredili B, tražimo obim, dakle A plus B plus C, obim će biti jednak, imamo 10/7 plus 8/7 plus 6/7, s obzirom da imamo iste imenioce, neće biti teško ovo sabrati, prepisujemo 7, 8 i 6, 14 i 10, 24, što je ukupno 3 puta 7 je 21, pa gore imamo još 3/7 centimetara. Treba da odredimo i površinu, dakle rekli smo P jednako A puta B pa kroz 2. Dakle, P će biti jednako, A nam je 8/7 puta, B nam je 6/7, e sad ovo kroz 2 mogu da zapišem i puta 1/2. Dakle, možete i prvo pomnožiti pa podeljeno sa 2, ali pošto su razlomci u pitanju, mi pišemo puta pa ove okrenemo 1/2. I sad ovde bi mogla samo 2 i 8 recimo da skratim, gore će ostati 4, dole 1, pa je P jednako 6 puta 4 je 24, 7 puta 7 49 i samo dodamo centimetara kvadratnih. Dakle, površina je 24 kroz 49 centimetara kvadratnih i mi smo ovim rešili i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!